Biće utvrđeno ko je kriv za usporenu distribuciju elektronskih zdravstvenih knjižica, izjavio ministar Lončar. Država će u nekom trenutku morati da ukine uredbu o zaštiti cene hleba od brašna tip 500, najavio ministar Ljajić. Tokom noći sprovedena akcija srpske policije u kojoj je učestvovalo skoro 2000 policajaca. Biće utvrđeno ko je kriv za usporenu distribuciju elektronskih zdravstvenih knjižica, izjavio je ministar zdravlja Zlatibor Lončar, najavljujući da će sledeće nedelje biti odobrena sredstva za sajber nož. Govoreći o kašnjenju sa izdavanjem novih elektronskih knjižica i greškama u knjižicama pojedinih građana, Lončar je za RTS rekao da ne želi da krivi nikoga, ali da će biti ispitano šta se desilo. Ministar je naveo da su 13. jula sve knjižice odstampane i isporučene, te je apelovao na građane da što pre mogu odu do svojih filijala i podignu ih. Ako treba, radit će se prekovremeno popodne, i subotom i nedeljom. Izvinjavam se građanima na ovome što se desilo, kazao je Lončar. Prema njegovim rečima, sve knjižice će biti realizovane do polovine septembra. Država će u nekom trenutku morati da ukine uredbu o zaštiti cene hleba od brašna tip 500, izjavio ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić. U nekoliko navrata smo dobili preporuku Evropske komisije da i ovu uredbu ukinemo, rekao je Ljajić za Tanju i objasnio da je ta uredba jedina preostala uredba kojom se u Srbiji reguliše cena nekog proizvoda. Ljajić objašnjava da država uredbom o ceni hleba štiti one najsiromašnije, ali i da se ona kosi sa principom slobodnog funkcionisanja tržišta i u nekom trenutku morat ćemo da je ukinemo. Razvoj ekonomije je ipak najbolja socijalna politika, ocenjuje ministar govoreći o tome na koje načine vlada može da smanji nivo siromaštva u državi. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije preduzeli su tokom noći između subote i nedelje veliki broj akcija radi efikasnije zaštite javnog reda i mira i bezbednosne zaštite života i imovine građana. U akciji u kojoj su učestvovala 1783 policijska službenika, kontrolisano je oko 11.000 osoba i oko 8.200 vozila. Tokom akcije pronađeno je 13 osoba za kojim je bila raspisana potraga zbog počinjenog krivičnog dela ili prekršaja, 5 komada ilegalnog oružja, 111 grama i 79 tableta raznih opojnih droga. U akciji je otkriven i sankcionisan 441 vozač pod uticajem alkohola, 217 vozača je sankcionisano zbog prekoračenja brzine, 427 zbog nekorišćenja sigurnosnog pojasa, a 10 vozača je upravljalo vozilom iako su imali zaštitnu meru zabrana upravljanja vozilom. Najmanje 6 osoba je poginulo, 20 je povređeno u eksploziji automobila bombe u prestonici Somalije Mogadišu, saopštila je policija. Kako je Reutersu rekao kapetan Mohamed Hussein, poginulo je 6 civila, uglavnom prolaznika i ljudi koji su kupovali, a broj poginulih bi mogao da bude veći, jer je većina povređenih zadobila veoma ozbiljne povrede. Na glavnim ulicama i šetalištu opštine Zemun juče su bili postavljeni štandovi Pokreta snaga Srbije Bogoljub Karić. Veliki broj poštovalaca PSSBK potpisao je pristupnici i postao deo jedne velike porodice. Članovi pokreta i predsednik opštinskog odbora PSSBK Zemun Miloš Živanović razgovarali su sa građanima o problemima koje sama opština ima, ali i kako sam pokret može da poboljša stanje u ovom delu Srbije. Treba se narod okrenuti jednom vizionaru, jednom čoveku koji zna i ume i koji se vratio u Srbiju da pomogne ovom narodu. Stoga treba da pomognemo svi zajedno pokret da bi se ovaplotio, da bi izrastao u jednu zaista snagu Srbije, da bi ovaj narod napokon bolje živeo, da bi ova omladina ostala ovde, da ne bi krlila u inostranstvo i da bi to na kraju krajeva sumiralo jednim velikim pobedničkim uzvikom Srbije. Onda još tu ima par stvari. Evo, mi smo danas u Zemunu, izašli smo danas da vidimo kakva su razmišljenja Zemunaca, šta to njima smeta, šta im prija u ovom gradu, šta bi menjali, da sumiramo njihove ideje, tako i njihove zamerke i da vidimo šta mi možemo kao pokret učiniti za njih. Hoću da dam glas za nekoga ko se bori
da bude bolje mladima, da nam ne idu iz države, da nije zemlja staraca, nego zemlja omladine ljudi. Trebamo i mi stari da živimo. A ko da nas gleda kad svi odu? Ljudi su krenuli od nula i dosta stvorili. Ja volim rad, prema tome, samo od rada može biti nešto. Inače, od priče, politike i toga, nema ništa. Samo od rada. Ako se ne radi, džabe, politika, narod, obe zone, ako ne radimo, neće biti ništa. I ne vredi nam ni Unija, ni Janko, ni Marko, ako mi ne budemo radili. Prvenstveno za mlade je bitno da se zapošljavaju, jer trenutno u Srbiji svi znamo kakva je situacija. Ova stranka se trudi da mladima, prvenstveno mladima bude bolje, da imaju lepu perspektivu u ovoj zemlji, da ne bi vrlo mladi odlazili iz zemlje. Trudi se da svakom mladom čoveku obezbedi posao i da može da uživa onome što radi, jer džaba onome što radi ako to ne voli. Mislim da je dobro da je pokret snaga Srbije, samo reč kaže znamo Srbije. Mislim da će ova stranka ponovo osmišljena, dobro i organizovana, da će svojim radom prvo, radom, samo rad, kako ja razumem, doprineti poboljšanju nekog života u državi. Pokret snaga Srbije Bogoljub Karić ovog popodneva u Zemunu izražavam veliko zadovoljstvo zato što je zaista veliki broj ljudi za kratko vreme pristupio našem pokretu snaga Srbije. Hvala svim ljudima koji svakodnevno dolaze i postaju naši članovi, jer na stotine pristupnica dnevno pristižu kod nas u centralu Terazija 28 3. sprat. Hvala svim tim ljudima što veruju u ideju i viziju našeg lidera Bogoljuba Karića, jer sa svima njima Srbija zaista ima snage. Pa pre svega očekujem, pošto je Bogoljub čovjek koji je biznismen i poslovan čovjek, da zaista Zemunu donese nešto što će biti vidljivo. Znači, pre svega infrastruktura. Naglasila bih te trotoare koje već 30 i kusur godina stoje apsolutno s rupama. I naravno, volela bih da ceo ovaj potez Keja bude zatvoren za saobraćaj i da konačno to bude prepušteno turizmu, ljudima i niz drugih, baš onako praktičnih stvari koje će poboljšati život svima nama. Pa mislim da je došlo pravo vreme da se konačno na našoj političkoj sceni pojavio gospodin Bogoljub Karić kao jedno novo osveženje i kao jedna nova potpuna ideja, za razliku od svih ovih drugih koji nam jednostavno godinama nude staru priču i potpuno jedan obrazac gde se više ne možemo ni opustiti, niti se možemo poverovati. I smatram da treba da se postane član stranke, jer gospodin Bogoljub nudi potpuno jednu novu verziju i pretežnu tekst se baca na ekonomiju. Znači, ekonomija je ta koja treba da bude kao vodilja i kao pokretar svega. Znači, politika će biti u drugom planu, pretpostavljam, kao takva, što je u stvari i jeste prava priča. Zato treba ljudi, pogotovo mladi ljudi, da krenu putem učlanjenja u stranku. U Srbiji će narednih 7 dana do 6. avgusta biti veoma toplo sa najvišim temperaturama u intervalu od 36 do 39 stepeni Celzijusa, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Sutra će biti sunčano i toplo, posle podne i uveče na jugozapadu se očekuje lokalni razvoj oblačnosti i pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Jutarnja temperatura od 15 do 23, a najviša dnevna od 33 do 36 stepeni. I u Beogradu sutra sunčano i toplo, jutarnja temperatura oko 23, a najviša dnevna oko 35 stepeni. Ostale vesti iz zemlje i sveta potražite na našem sajtu bktvnews.com.